Jako mali broj ljudi sa vaše liste je inače i bio u politici, ako se ne varam. Vi niste, jel da? Pa vidite da su to ljudi koji jednostavno su videli da je dogorela situacija do noktiju, pokušavaju da ostanu da žive u ovoj zemlji, koji ja sa svoje 3 dece što pokušam da ostanu. Verujte mi, za mene nikakav problem da ja odem negde da operišem drugo sa mojom strukom. Nikakav problem. Ali da vidimo da probamo da ostanemo ovde da živimo. Da ovaj narod shvati da su obmanuti sada već 20 godina od jednih te istih ljudi koji su samo promenili stranke. Dakle, uzak krug ljudi koji koristi narodne pare iz budžeta napravili su jednostavno 1000 nekih barijera oko toga da niko čestit i pošten ne može da uđe u te kombinacije. Može onaj s kojim oni popiju čašu vina pa odrede jer znaju za prljavštine kojima se bave pa ih drže pod ucenom i tako se formiraju neke druge liste i grupe građana od onih političkih struktura koje mogu da se ucene. Znači, nikome ne trebamo Ševarlić i ja i Nestorović, zašto da nas uceniš? Mi smo nepodobne ličnosti, bez obzira što smo ubedljivo lista sa najvišim stepenom obrazovanja, što je u nekim normalnim zemljama izuzetno bitan faktor. A vidite da kod nas to nije bitno. O čestitosti i poštenju da ne govorim. Ali suština je ovde da ćemo mi pokušati kroz sve ove kampanje i beogradsku i republičku da dokažemo da one ideje, na primer, koje su bile 2012. godine, kad se menjao režim DOS-a, nisu loše. Tu je bilo jako dobrih predloga koje je lično Vučić izgovarao, ali ništa nije održao obećanje šta će da uradi. Znači, skoro polovinu tih stvari koje on obećao, ja ću lično, kada je u pitanju beogradska kampanja, da istaknem. A tu ništa nije urađeno po tom pitanju. A šta biste vi uradili? Pa, pazite, pre svega je u gradu jedna infrastrukturna situacija. Pa, prva stvar je jedna koja je malo škakljivo pitanje, ja mogu da vam kažem, ali ona najlakša. Vezana je, recimo, za i problem restitucije između ostalog. Evo, mi ćemo pokušati neke ljude iz tog Saveza za restituciju da stavimo na našu izbornu listu, ali ja sam dao na nekoliko televizija intervju, jer je to najlakše uraditi ovako organizacijono izmeštanje kuće cveća. Pazite, taj kompleks tamo i restituciono i pravno i sa raznih drugih aspekata nije obrađen kako treba, ima tu niz pravnih problema. Najlakše je premestiti druga Tita na Sremski front gde leže njegovi borci. To je ogroman jedan kompleks na Sremskom frontu i njega da su pitali da li bi ležao sa svojim borcima, on bi sigurno pristao. Šta će on na Dedinju bez veze tamo sam? Iskreno da vam kažem, mislim da biste lakše premestili da biste njega premestili na Sremski front, bili bi zadovoljni i oni koji su poštovaoci tog pokreta iz Bosne, iz Hrvatske, blizu im je autoput, odu, poklone se svom komandantu na Sremski front gde on leži s borcima, a ovo je elitna lokacija, ravan plac, 6 solitera sa visokom cenom kvadrata, restitucija se namiri tim ljudima koji imaju deo placa tamo i rešen problem iza davanja u budžet i grada i republike. Samo sumano čovjek ne bi prihvatio ovakvu ideju ili opterećen nekim budalaštinama iz prošlosti. Ja vam ponovo ponavljam, da ste pitali druga Tita jel bi ležao sam na brdu ili sa svojim borcima, uvek bi prihvatio ovu drugu varijantu. To je recimo prva stvar koju je najlakše uraditi što se tiče tih propisa i organizaciono. Ali, kao što ste vi rekli, bit će teško zbog usijanih glava. Druge stvari su infrastrukturne šeme ovde po Beogradu koje su jako loše urađene. Vi, na primjer, imate most na Adi, oko koga takođe ima niz afera koje nisu rešene i to je Vučić pričao u predizbornoj kampanji da će momentalno da uhapsi Đilasa ili ukrao ne znam koliko. Da, pa to se još od Đilasa vuče. Evo, glavno napravljen je most sa 6 traka i vi sad idete s Novog Beograda, prelazite 6 traka i dođete kod Miloševog konaka u jedan levak u jednu traku. A okolo vam je zelenilo. Ničija zemlja. Može se napravi još baš 2 trake, kao da neko hoće Beograđane namerno da nervira. Dakle, to su neki infrastrukturni projekti koji su sumanuto urađeni ili su ostavljeni, pošto ja sam rekao za začarani krug sadašnje i bivše vlasti, koji se ostavljaju za kasnije da bi oni nešto uradili, proprali pare kroz neki objekat ili kroz neku putnu infrastrukturu. Dakle, to je jedna od tih infrastrukturnih grešaka koja je napravljena. Prvo kanalizacija, pa onda digitalizacija. Što se tiče kanalizacije, vi imate, pazite, u urbanim gradskim sredinama, kao što su opštine Palilula i Zvezdara, naselja bez kanalizacije. A oni pričaju ovde o soliterima, Beograd na vodi i gluposti razne. Ja ću da obiđem u kampanji sve te mesne zajednice koje nemaju u 21. veku kanalizaciju i da pokažem koji je to napredak u gradu.
Samo da mi neko objasni, jer važnije je bilo uvesti ljudima kanalizaciju ili da se napravi onolika kula. Projekat Beograd na vodi je iz vremena Branka Pešića, koji nije zamišljen kao toliki stambeno-poslovni kompleks, nego kao jedna zona rekreativna zona uz reku, gde su trebali da budu restorani, kafići i staze, trim staze i ostali sportski objekti koji treba da služe građanima. A ne da se nagomila tu tolike hiljade ljudi i stanara, ne može ni jedna infrastruktura to da vam izdrži dok se ne napravi taj metro. Metro je opet posebna priča koja ne znam da li ću ja kao gradonačelnik moći da se bavim, ili on na republičkom nivou. I Beograd na vodi i Makiš i metro vam je na nekom republičkom nivou, ali svakako da Skupština grada i gradske službe mogu da reaguju odgovarajućim dopisima prema republičkim šta je tu loše urađeno. Onda vi imate ispuštanje kanalizacije, što je reč konkretno u mojoj zdravstvenoj struci, bez filtera. Pa ovolika sredstva koje je opisao predsjednik Republike, koje su u budžetu, da ni jedan filter ne stavi za ispuštanje kanalizacionih voda u reku, ja zaista ne znam o čemu on priča, kakva je to zaštita zdravlja stanovništva. Pa to je prvo trebalo uraditi. Skup projekat, pa ima mnogo skupljih projekata koje je on odobrio. A jedan sasvim prirodan projekat koji je trebao da se uradi za zaštitu zdravlja stanovnika kroz postavljanje tih filtera na rekama nije urađen. Dakle, mislim, ulazimo sada u gomilu tih projekata koje ćemo mi reći u predizbornoj kampanji. Pravo da vam kažem, iskreno neke moram i da sačuvam za sam finiš kampanje, jer sam upozoren od rukovodstva naše zajedničke liste da nešto ja kad ispričam, odmah se pojavi ispred neke druge partije, pošto nismo toliko moćni u medijama, ni Ševarlić, ni Nestorović i ja, često nam se pokradu ideje i neko se drugi prikači, da. Ali ovde je reč o krađi intelektualne svojine, nego ne možemo da se bavimo sad mi tim procesima u kampanji, da se tu žakamo okolo, pokušavamo da objasnimo narodu da zaista iz nekih čestitih i poštenih pobuda smo ušli u sve ovo. Niti nam treba skupštinska fotelja, niti skupštinski restoran da će svi ovi da nagranu da jedu ćevape tamo. Znači, uopšte nam ne trebaju te stvari. Pokušavamo da napravimo normalnu državu i normalan grad u kome možemo normalno da živimo. Dakle, to je naš cilj.